Ćao, pozdrav svima širom sveta. Ja sam Siniša Dragutinović Voz. Živim u Beču sam rođen. Roditelji moji su od 70. godine tamo iz Srbije otišli za Beč. Ja sam se rodio 86. tamo u Beču i kad sam krenuo u školu, prvi razred, drugi razred, Ćale mi kupio violinu i kaže, ovo ti igračka. I ja gledam u nju, šta da radim s njom? Sad treba majstor, dobar majstor. Moj majstor, nažalost, nije sa nama, to je pokojni Boban Voz. Sinišin učitelj sa kojim deli nadimak, čuveni majstor violine Boban Voz, je imao čast da svira legendi filma Bati Živojinoviću, i to na uvce, u kultnom filmu Lutalica. Poslušajte mudre reči pokojnog Bate i zapitajte se nad svojim životom. Celog sam života kelnerica, renta po belom svetu i on je kuću da napravim. Kahvanu da stvorim, neba da imam, krov nad glavom, Jurija ženske, i tamo i ovamo, i na kraju ništa. Kad je moglo sve ponovo, sigurno bi išao drugi put. Negde sam pogrešio. Bem ti moje gastovanje. Boban Kostić Piromanac,